legenda ex-jugoslovenske pop scene, srpske sadašnje scene, Ljube Niković! Dobro večer, ja ne volim to legenda, meni to onako miriš na neko koji je odavno već otišao. Da, da, upravo tako. Se legenda koja hoda. Da. Dobro večer, drago mi da sam u ovom društvu i volim ovo društvo i naginjem u ovom društvu. Malo šuškam, niču mi treći zubi, kaže doktor da će niči do nove godine. Evo prva pesma koja ću dotovo, pesma koja je nastala dok sam studirao. Studirao sam srpski jezik i jugoslovensku književnost. Svoje vremeno nisam to završio do kraja, ali pesma je nastala u stvari u jednoj pauzi predavanja. Sedili smo, moj prijatelj i ja, u malom kolarcu. Ja sam posmatrao jednu scenu. Jedan momak vrlo skromno obučen je razgovarao sa očigledno svojom devojkom, ali ona je bila vrlo onako loše raspoložena, nešto je vikala na njega. On je polako izvlačio jednu po jednu cigaretu iz njene kutije, očigledno da nije imao svoje. I mene to onako malo na neki način i ražalostilo, ali posle toga kad sam otišao kuće se napravio pesmu. Evo ona ide ovako. U bistro, u stolicu čaja, opet pušim tvoje cigarete. Misao bez početka i bez kraja, novi zaplet moje priče plete. Na početku rečenice nove, bez papira da leži na stolu, tvorce drame ove, ja ti novu namenjujem rolu. I sve biva ko da ne postojiš, da se tarajram, o Bože, vedem kako bespomoćna stojiš. Zadovoljam što je bilo tako i smejem se oholo i drsko. Misao ti dohvatam u letu, činim ono što je tebi mrsko. Za mene si posljedno na svetu. I na kraju kad završim tako, osjetim ti ruku pored svoje. Opet volim ko što voli svako, tvoje mane i sve plaži tvoje. U trenutku bez imalo bolje, u oči te pomirljivo gledam. Nema nade da će biti bolje, opet svojoj ljubavi se predam. Opet svojoj ljubavi se predam. A sad ću otvoriti pesmu koja mi je omogućila da prvi put gostujem na medijima, moj prijatelj i ja. Radi se o pesmu Sunčana strana ulice. Bili smo pecini gosti na studiju B. Davne... Možemo da pratimo malo onda? Molim? Da malo, da malo i mi te rušimo. A, slobodno. Pošto to se edukarsira. Samo napred. Dakle, to je bilo 72. godine. Daleki 72. godina, kao da je bilo juče. A pazi ga, kaži da je bilo s vremena na vreme. Da, grupa s vremena na vreme, upravo to, kažem, to je bilo prvo. Već smo se vrtali nekoliko puta na prvom programu Radio Beograd, ali bez najave i bez nekog našeg gostovanja. Ovo je bilo prvo gostovanje u stvari grupe s vremena na vreme i to je bilo u onom starom studiju B u zgradi Borg. Starom dobro. Starom dobro, da. A, kolegi su tu već. Ajde, počnite. Ajde.
prozor starih želuzina. Sa cvećem u ram zatvorenim pustim, što ga niko otvoriti neće. Živjela je na sunčanoj strani ulice. Na prozor starih želzina, bez sveće u ramu zatvorim pustim, što ga niko otvoriti neće. U kući od kamena u običnoj luci žila je na sunčanoj strani ulici. Kakav hor! Žila je na sunčanoj strani. U mirnoj noći, stvorenoj od mora, u tihoj pesmi i zvuci. Stajala je na prozoru kuće, gledajući more, čekajući neko. Žaruzina, sveće u ramu zatvorenim pustim, što ga niko otvoriti neće. U kući od kamena u običnoj luci živjela je na sunčanoj strani ulice. Živjela je na sunčanoj. Još jedna pesma za kraj. Pesma, to je jedna od onih pesama koja je trebalo da napišem po naručki. I ja ne volim to da radim. To je bilo neke 77. godine. Od televizije je bilo naručeno za neki partijski praznik u svakom slučaju. Trebalo je malo da da afirmiše, mada šta ćeš više do tada koliko je bilo afirmisano. NOB i tako dalje i tako dalje. E sad, ja sam se našao, ja ne volim pisati takve pesme uopšte i našao sam se u velikom problemu, ali sam napravio pesmu koja može da prije svima i može svaka generacija da stane iza tog teksta i bio sam zadovoljen na kraju. Pesma se zove Moj svet. Svako vreme ostaje u sećanju vršnjaka svojih, kao vreme ludosti, sa trakova i radosti, al ono što mu daje sjaj, to je neko drugo vreme. Pesma je u nama. E sad kad smo u hali, onda je uvijek kažemo ovako. Ajmo svi! Moj sve, čarobani lej, sigurnost mi daje ga novo me vodi. Da moj sve, čarobani lej, sigurnost mi daje, ja verujem u to. Thank you.
sigurna.